Što se tiče Čedomira Jovanovića, on je zaista kompromitantna ličnost. Još nije rasvetljena njegova uloga u ubistvu Zorana Đinđića. U to je on sigurno umešan. Drugo, vi se sećate šta se desilo nakon Đinđićevog ubistva. Lično je Čedomir Jovanović naredio da se do temelja suši onaj veliki objekat u Šilerovoj ulici u Zemunu. A onda on, Dušan Mihajlović i Nebojša Čović su naterali visoke policijske funkcionere, generale, da streljaju Dušana Spasojevića i Mileta Lukovića kuma. Dušana Spasojevića lično je ubio general Papaja, odnosno general Rodoljub Milović. Lično svojom rukom. A Mileta Lukovića kuma je lično svojom rukom ubio Spasoje Vulović, koji je sada komandant SAJ-a. Još uvek su obojica u policiji. Milović je do duše gurnut u stranu, a ovaj još komandant. Pazite, kod nas mnoge kriminalne afere nisu razrešene. Nije ni počelo njihovo razrešavanje. Ali se to zna. Te se informacije znaju. A kako dolazite do tih podataka? Vi znate da su zaista pouzdani. Pa ko ima sposobnije od mene da dođe do tih pouzdanih podataka? Sigurno sam da nema niko, ali sigurno sam da nema. Ali kako zapravo dolazite do toga? Kako da sada građanima kada pričate i kada govorite o toj temi, kako da oni veruju u to? Znači, šta je to što može se... Zašto... Mogu da veruju zbog toga što ih nikad do sad nisam prevario. A je vas neko nekada saslušao povodom ovih tvrdnji koje ste... Niko me nije saslušao, niti će me sada saslušati. A ja bi jedva čekao da me optuže, evo, Rodoljub Milović, general Papaja i ovaj Spasoje Vulović. Pa da vidimo je li istina ili nije. Neka me optuže. Odnosno, neka me tuže. Mnoge stvari ovde još nisu raščišćene. Ovde se još ne pokušava raščišćavanje ubistva Slavka Čuruvije. Još nije ni započelo raščišćavanje ovog atentata na Ibarskoj magistrali i atentata u Budvi na Vuka Draškovića. Još nije ni započelo istraživanje ubistva Stambolića. Jesu neki ljudi pohapšeni zbog učešća, zbog izvršenja i tako dalje i osuđeni na duge zatvorske kazne. Ali se ni u jednom slučaju, pa ni u slučaju ubistva Zorana Đinđića, još ne zna sasvim politička pozadina, još nisu čak ni strani neki faktori rasvetljeni. Šta kažete, se više išlo na počinioce, a na ne okruženje koje je to iniciralo ili one ljudi koji su... Sve je ostalo zataškano. Jednom prilikom se izrekao Boris Tadić na nekoj od televizija. Govoreći, ja sam još bio na službenom putu u Hagu, ali sam svojim očima to gledao. On je govorio kako je bila užasna situacija u vladi i šta su sve neki ljudi radili nakon ubistva Đinđića. I nije hteo da detaljiše. A ja znam šta se radilo u vladi. Bio je jedan veoma snažan pokušaj da se za predsednika vlade dovede Nebojša Čović. I Englezi su na tome insistirali. Živković je to sprečio. Ja nemam nikakvo dobro mišljenje o Zoranu Živkoviću. Zašto on to sprečio? Šta je to? On je to sprečio da bi sam došao na to mesto. I osvetili su mu se tako što su ga na izbornoj skupštini onda polomili, svoje ljude okupili i lobirali da glasaju za Borisa Tadića. Dakle, svojom funkcijom predsednika Demokratske stranke, Zoran Živković je platio ovu neposlušnost kad je bilo govora ko će da nasledi Zorana Đinđića. A jel mislite da je moguće sada dalje istraživati u tom nekom smeru i s ove vremenske distance? Sve je moguće. Mislite da je moguće doći do tačnih podataka? Još je mnogo živih aktera. Još je mnogo živih aktera. U ostalom, ja bi se obratio ovima glavnim osuđenim od Legije pa nadalje. I rekao, čistu istinu na papir, na sunce, dobit ćeš pomilovanje. Nije nama bitno da su u zatvoru izvršioci. U toj meri koliko nam je bitno da su u zatvoru naručioci. E, to je to. Nije meni sad cilj da ja strpam Rodoljuba Milovića ili Spasoja Vulovića u zatvor. Ja hoću da znam ko je njima naredio da streljaju ova dva već uhapšena i saslušana pripadnika
zemunskog klana. Ako ste videli one fotografije, ako se sećate, videlo se da su oni žestoko premlačeni pre streljanja. Ko je njima naredio da se ubiju ta dvojica ključnih ljudi koji bi mogli da rasvetle potpuno političku pozadinu ubistva? A šta bi bio vaš scenario? Kako se to odigralo? Pa ja ne mogu da iznesem celi scenario, ali sučinski klan je nekada bio celovit klan, obuhvatao i zemunski klan. I taj klan je bio veoma blizak Zoranu Đinđiću i on je najviše doprinuo da Zoran Đinđić dođe na vlast. Oni su organizovali svu onu krađu oružja iz policijske stanice, oni su organizovali vrbovanje policije, službe državne bezbednosti itd. itd. E, taj klan se pocepao 1992. godine na zemunski i sučinski deo. Sučinski deo je ostao uz Đinđića, Čume koji je bio na čelu tog klana, dobio je da asfaltira po Srbiji. Toliko imamo građevinskih firmi, a on je dobio da asfaltira sve autoputeve po Srbiji, da zakupi neke mašine iz Austrije da ih doveze ovde. A čekajte, to nije mogu u tom trenutku bez demokratske vlasti? Koja je bila na vlasti. To nije bila demokratska, to je bila dosmanlijska vlast. Vlast demokratske bez stranke. Bez njih to nije mogu da uradi. To je zajedno s njima rađeno. Učešća u podeli novca imali su i Zoran Đinđić i Čedomir Jovanović. To vam je živa istina. E, Spasojević je bio kivan, što i on je učestvovao u tome i tu je počelo da dolazi do raskola i on se stalno produbljivao. Dolazak Legije u zemunski klan ojačao je Spasojevića. A Đinđić je planirao da uništi zemunski klan, a da sačuva sučinski i da ga prevede u legalne tokove. Baš su ovaj izraz primenjivali. Prevesti u legalne tokove. Naravno, ja sam na jednoj konferenciji za štampu pred sami odlazak u Hag, kad sam čuo da je protiv mene podignuta tajna optužnica, ja sam izneo podatke koje sam saznao iz pouzdanih izvora, da je plan da mene i Jovicu Stanišića isporuče Haškom tribunalu, a da ubiju Franka Simatovića Frenkija i Legiju. To je bio plan. Drugo, tu postoje razne druge stvari. Razne uloge nisu uopšte razjašnjene. Uloga kabineta Vojislava Koštunice apsolutno nije razjašnjena. Mnogo toga ima tu. Ima tu dosta stvari. Trebalo bi nam više sati da samo o tome razgovaramo. Ali mislite da je moguće sada sve, da mnoge stvari nisu zataškane, da mnoge stvari nisu otišle u nekom smeru i da ne postoji negde sada volja i tih koji su uhapšeni, da bilo, odnosno osuđeni zapravo za sva ta dela da pričaju u tom smeru i da se razreši. Zašto ne bi do sada već i kada ja se nalaze u zatvorima pričali na tu temu i razrešili? Pa zato što još, po mom mišljenju, nisu dobili pravu ponudu. Prava ponuda bi bila istinitu priču do kraja. Pa ćemo je provjeriti, ako se pokaže da je istinita, vama koji ste već obijali 10-12 godina pomilovanje, a sudimo sad ovima. Naravno, nećemo nasesti na neku lažnu ili izmišljenu priču. Izmišljotine se začas raskinkaju.